Turn. Turn. Ej. Ovo je stvarno čudo. Ne mogu da se načudim. Pre 6 sati sam bio stvarno totalno sjeban. Sad? Baš sam se oporavio. Jednostavno vratila mi se energije. Fina. Sad ću zapalim jednu. Opuškovu. Ja, da vidim sada malo vesti. 5:15. Pa mogu mačku da pošaljem filmove. Guzanja.